Teško je izabrati sve, suviše je dugačka istorija, ali jedno je karakteristično. Škola se uvek prilagođavala onom prvom rešenju iz 1878. godine 30. septembra, kada je u rešenju stojalo za potrebe pirotske privrede i omladine trgovačko-zanatlijska škola. Naravno, bilo je tu i ratova i seljenja škola i šta već ne, ali uvek je nalazila način da se prilagodi ovaj novonastalim situacijama, pa čak i u 90. godinama kada je bilo teško predvideti gde će u kom pravcu da ide naša privreda. Početkom 2000. isto je bio veliki problem proceniti gde će se privreda kretati, šta će se ugasiti i tako dalje. I mislim da je to najveće dostignuće. I između ostalog, da spomenem, dakle, jedinstvo kolektiva, da što kvalitetnije bude obrazovno vaspitni proces, mislim da je i to što su obrazovni profili, u njima su sadržani sve najnovije tehničke i tehnološke dostignuća i praktično može da ih koristi kasnije i velika privreda i mala privreda i studije i tako dalje. Mislim da je sve to doprinjelo da je naša škola izuzetno popularna u našoj okolini, a što se tiče ovaj kvaliteta rada, mislim da smo i među najboljim u Srbiji. A što se izazova tiče, za ovu školsku godinu najveći izazov će biti početak radova na modernizaciji škole, jer su u pitanju i jako složeni i skupi radovi, a izazov će biti u tome što će delovi škole biti morati da budu blokirani, tako da će nastava verovatno trpeti u nekom obimu. To je zaista veliki izazov. Drugi veliki izazov je kasnije i tu novi prostor kojim ćemo učilima ili nameštajem ili opremom opremiti i kako ćemo se snaći. Treći izazov je naravno za kolektiv da zadrži ovaj rejting, ne samo ovde u okrugu, nego na teritoriji cele Srbije. Da vas podsjetim što se tiče takmičenja, gde jedino možemo sa odgovarajućim školima i da se poredimo, da je područje rada saobraćaj, dakle, da su nam saobraćajci prvi u Republici, da nam je elektrotehnika, da nam je rejting drugo mesto, da kod mašinaca prvo mesto i tako dalje. Dakle, to će biti nešto što će dalja preokupacija biti u radu škole.